Mamala sad vas. Ali nemoj preć. Nemoj preć, je baš lutom. Ajde ja provo, nek mene snima. Hajde. Čekaj. Bježara, nemoj rukom bona. Hajde. Op. Hajde. Ja će hačati još gore ne znaš. Nemoj mene još jednu. Aj šute, a. Staja. Vi ćeš pati u linijama tuđe. Kako će pati gledati ti? Fino. Svi zadale. Renzo! Odamo dole! Dole se, dole. O, dođi, vidi! Okreći tako ne kamera drži. Ha? Ne kamera drži. Sjama, vama. Hajde šta me ide. Klika. Hajde pa te da bi ja tebi nije. Ja nalezam. Ej, blejim te. Vidiš kako ružno radi. Nemoj se zemlje kupiti. Kako ružno radi. Ne, Samo metnu debiju gore ili metnu ovu dotle. I ovaj svakako gore.
Imamo još malo. Imam. Šta ćemo ono gore? Ćemo ono gore mjestiti ovako usak ili ćeš ono? Što više stavljati na... Ne mere tako, nije ni miješanje. Miša cipi u fazu i te glavi. Slobodno popiri ruke, brat, ima vode, Bog je dao novu sobu. Aha! Ne mora tako, malo bliže ti prije. Ovo bit će ono bliže. Je li onaj mali ili ona čistrala nešto? Koji? Onaj mali Anamo. Ruka kamata. Vidi nam stavu veliku tenđeru. Otkri šećer dok ti ne zavita. I vjerujemo da ćemo vas naći istom raspoloženju. Dobro, neka bude dakle vedro i veselo, to se podrazumijeva. Nadam se da ste zadovoljni današnjom emisijom, našim folk filigranom, koji... Paša, što radiš? Gotovo kad se ja ne mogu sad razbiti. Mora zube sakri. So jest.
Pa neće meni da kaže šta se pripao da će ti zanat uzeti, jeboga ti. Ne dam ja tebi dede ovdje ni blizu, ne bi trebao da hoćete. Zanat ću ti uzeti. Ja. Jebem ti. To će tebi moj zanato borac uletio za 30 maraka. Koliko borac, ne valja borac, ja bi ovo polako sjedeći. Drži bolon, šta si ufatio, šta vičeš, ne valja. Još kakav borac. Ovdje zabole leđa jeboga. Sjedić, a ne zabole stojić. Odmah se privali. Ali vidiš pužu i jastuka. Daj, hoću li ti ja išta raditi, ću ja triskom tu. Ti sam možeš pričati i zadržavat malo. A drugo ništa. Daj, Đumo, ima li taj lonac, da ja ću triskom pomalo. Ništa, ti samo Gdje gledaj. nećeš li? Tamo uzmi kola i hajde dađe drva, pripremi invalidu. Jo, vidi. Premio sam, znaš koliko Kada? sam u dovuku? 4 kola. Ma hajde pješi. Znači, išao si. Išao i motorkom sjeku. Kome? Feridu. A ti s onom dađe? Pa rekao, lonac. To će mu ta ručka odbije, ima ta tamo. Nema dvije. E onda je nek ima. Pošto je bardak jedan. Tebi to ne treba, imaš kupatilo i neću ti kaditi. Ne treba nikako. Ma nije da neću, nego što? Ja što ne kupujem, mene ne interesuje ništa. Ej, je li to lanena krpa? Jes, Imaš li lanenu da ti dadne? nemam jedno. Treba li ti lanena? Trebalo bi, ako ima kako je dobro gaće. Gledate, Đuvo šutio. Jebu vas. Istraće nas Bog te stoji. A, Ona je gluha. Kad se o tome priča, nima i gluha. e tako i treba Natrpala Nisam ja oženjen od Natrpala sam Muslimovića. vate u... da ime nekako moju vijedit Bog. Jel to ti mene riješo vređaš? Ne, tebe, što tebe? Punica mi je od otuda. Muslimović. Pa Ja, a na mene miga zeo. Riješ. Koga? Čija? Islamovićka. Ja sad od tebe čujem. Jesi. Mu došla onu noć Mare ovdje. Uje, kad je u mene zed bio, ja... Ajde sljedeću da gledam. Aj jeboje ti. Aj. Da ima nešto ovaj. A? A nema nešto 2 komada. Pohođu A vodu. imaš li zemlje još za... Probam ugaš. Nije ugođeno još. Ajde da Rekao imaš gazim. da učenije ovdje. Ima. Hajmo, hoćemo gaz zemlju. ti ovo biti sa žežnica, ne mere. Treba još poklati, treba tegara, ima narezbe, oni za golubova. Kakvi golubova? Pravit će njega Za isto. golubova ovako sam pliče i šire. Ne mora ni šire, 25 centi ovako. I dole šuplje, no da bude izbušeno na 3 mjesta. Pa šta tu neće? Žito je odozdo. Za golubove šta ja znam, gnjezda, šta ima ja znam, gnjezda, to je onda na pijaci, onaj, ne znaš ti njega. Tulika? Tulika, jel? A? Tulika? Jel ti on naručio? Kod Kamela ondje na donjoj pijaci na zelenoj? Ja, glavni onaj šef, to je pijače što naplaćiva, bolan. Uf, onaj što je u policiji bio, Andija. zna. Sa skoka do Silovac, odatle. Ma iz Sljena je. Ne znam ti njega. Pase osada i otkrivenog paseća. Jeboti Njemačkoj. Pase su i prije plaćali, sve znam šta se radilo, ali ovako. Čekaj, Busakni. Ima lopov, zna Bađe Ismeta, oni Ismet su tu, kao i šefovi, inspekcije, pička matana, sve različite. Travnik, ja obogojno, i ludonje ovako, sve nijedno. Ne bi ja. Jer u mene baba Rametli radio Ja bi pustio to tebi. i dole Kasim. I on je išao za Kasime i dobro i otac je njegov Rametli, šta ja znam, to je otprija. Jajce su održavali. I Kasima nije niko obametao. Travnik je imao obametnije, jebi ga, konkurencija, Šeho, ja, Rašid. Pa na 6 kad se poreda jedan pored drugoga, prijatelja, ali Rašidu nije mogao ne biti prijatelj. Da li je Rom, da li je Srb, bilo ko, samo rođak. I mrziš ti nas u Mediće, Bog te storije. Kako nam Pa eto zavlješ? ti njegov je refik isti, jedan te jedan, Kako on nam ne zavlješ? razlikuje nikoga će. Ma ja,
sa svakim je dobar. Pa nek je dobar što. Peše, bre. Ovo mi nije trebalo i, ali eto napravit ću. Da vidiš i evo što je to igračka. Kako bi ovako bilo za 5 minuta? Što mislim, čite dan. A znaš kad su došli Njemci ovako gledali, kaže jasno nam je da se ovo napravi, da se može napraviti. Samo nam nije jasno kuda se kalup izvadi. Baš. Imaš ti to i naivni, Mislim, to na kalup se zove i ima ono nabrezak kuda ja ne kalup. može nikome dokazati da ja to ručno radim. A kaj imaš kalup? Pa da, jebim ga, ja ti govorim kao čovjeku, evo kalup. Pa ko ti napravi te džeride sve? Sve treba imati, sve. A, reši. Pa što će ti staklo? Finog zanata lipa. Niti hladno, niti vruće. Peću. Imam ja sada onda za jednoga radio travnik, pa da to radio travnik. On me traži i išao sam da kod njega. Zaboti to i račun da ja dam na osnovu uspomenu neku. To hoće Rešo gore izvest kapicu. Ovo ti je za avdesta. Ovo je postojalo i prija. Pa čekaj, hoćeš sad kao poklopac da se skida ili? Neće se Sada skidati. ovamo ću ja njemu prorizat kuće. Prorizat će se sa strane. To se zove kao šeho. Kako? To je Šeho. Šeho. Šeho, da. Pa svoje sam za avdosta. Sa strane se liva voda. Ja, volam, to je ko oni stari birvak tilovni bakreni. Kad se avdosti da ne noka Ovo pređe voda. Prava muslimanka svaka ima u kući i drži. Ko ima? Prava muslimanka, eto mene je već jedna molila nekoliko puta Safirovca, ona je vamo gore odmah kad su popovi vrteće sadje. Znam za Filo. Pa ciganjka je to žena. Prođi, kad bi rekao 10 maraka, jebla mi sve na Kamarićević. To je valjda vama neka i familija, jel znam, Pa ne znam, padlo su se gore, ne vjerujem da ne znam. A ovo nas Jedno ima je rezan se metu govor. sa njom pađaju, dobro je. Ko zna što se hađa sa nekad. Što i kiko tamo ko slatki vodi. Are! Ne mora uzbor više. Mora u nizu na ruku. Da će se voda sad liva što pipi. Reš, u tebe sam nek nije ko kod ljudi. U svakog od ozgo se liva u tebe sa strane. Pa už prek tegar. Malo tegarsku pik, ja nešto. Babo, kad će mi dvomu dat ono onako ko kike dole? Ne znam ja šta se tiču u svom. Što mi neće ono dole kaži? Zovete mi to mi čuo. Ajde dođi malo. Sve gore! Astrine, hajde! Hajde! Nemoj plaći!
granata gore preletila. Doen los kan. Granate sa sono questa qui nella mia. No di granate. Ja, tako, ti nju prvo. Gdje s Bogom razvija smjer. Daj mene. Hajde ti gore, nemoj ti tu, hajde ti gore.